meč, Hasan Čarčević, Sanjin Alik. Dakle, pretposljednji meč večeri između Hasana Kačevića i Sanjina Alihođića. U crveni ugao u kategoriji minus 81 kg pozivam Hasana Kačevića. Veština Sparta Sarajevo, njegov trener je Srđan Bašić. U crvenom uglu Hasan Kačević, Sarajevo, Bosna i Hercegovina. Njegov protivnik u plavi ugao dolazi nam Sanjin Alihođić. Hercegovina ima 23 godine. Član kluba Gazio Džim, njegov trener je Muhamed Šabanović. Meč je predviđen u 3 runde po 3 minute. Puno sreće. Gledalci moraju da znaju jednu stvar, znači Hasan Kačević koji iz Sparte Sarajevo i trener mu je Srđan Bašić, on je zapravo iz tajlandskog boksa, Sarajlija koji nam dolazi iz naselja Krasmo, ima 25 godina i to trebamo napomenuti. Za Sanjina ste i čuli od Emira, on ima 23 godine, dolazi iz kluba Gazija Džin koji naravno vodi Muhamed Šabanović. 32 meča ima Sanjin Alihođić u amaterskoj kategoriji, 26 pobjeda i 6 poraza. Pa da vidimo kako će se ovdje snaći Hasan Kačević, koji eto je visok 188 cm, nešto viši od Sanjina. Biće tvrd meč, ali da će pobijediti Sanjin. Znači, realno, rekli smo da je Hasan Kačević iz Krasnog, tu iz tajlandskog boksa. U profesionalnoj kategoriji je imao 3 meča. Dve pobjede i jedan poraz. Sanjin je bio i 8 puta prvak Bosne i Hercegovine. Čvrsti borac, imao sam priliku da ga gledam. Na ovim državnim prvenstvima.
Grobar Žabar, Grobar Borac. Evo, malo pre smo imali situaciju gde sam rekao da je prva runda bila potpuno ravnopravna i onda je na kraju Veljo Čutuk dobio taj meč, tako da ne treba ništa, naravno, prejudicirati. Jedan kolega Kačević je se već borio danas iz kluba Sparta Sarajevo, to je Adi Duraković, koji je bio tamo na početku ovog programa u borbi broj 3. Ja mislim da je prošli no limit ovaj Sanjin završio meč prekida. Da, da. Kačević imao jednu pauzu takođe, tako da vidjet ćemo. Ali bitan je taj sportski duh koji smo naravno videli kod Saše Terzića u onom meču protiv Čulafića, kad je izdržao dva knockdowna sportski. Naravno, onako muški, kako to kažemo. Tako da je u svim mojim borbama bilo dovoljno zanimljivih detalja. Samo ne znam koliko je bio fizički spreman ovaj, Saša Terzić. Dolazio kod mene na treninge, jest. Ovaj, nije bio dovoljno fizički spreman, ali znam da može puno više da. Naravno, naravno, ali eto, kažem, dobio i on ovacije publike, s obzirom da je to ostao na hrabar nogama. Je, hrabar, borac je. Hrabar je i napomenuo se, naravno, da on 81. godište, što ipak treba, naravno, takođe uzeti u obzir. Ovde po tebi Sanjin opravdao ulogu favorita. Pa jesu. Mislim, tako je djelovao i Hasan, da je naoštren na taj, taj meč i da će to biti pravo dobar meč. I upravo ovo što si Adane spomenuo malo pre, kad si rekao da je Sanjin imao tu pobedu, pa evo i Veda drugu pobedu, Enstar drugu pobedu, samim tim sa ovim manifestacijama Borac će imati priliku i kroz naše prenose i ostale stvari da naravno postaju sve bliži publici i naravno da oni koji pobeđuju, samim tim ili tako zauzimaju to mesto do kog si ti došao naravno kroz karijeru kao čovek koji je pobeđivao. Tako je. I ovo im je dobra prilika da se, probaju. Mi vidimo lako danas što sam mogao da primetim, da sam jutros ja rano došao u Bugojno i ovde se tu družio sa ljudima u gradu i bio kod kolega na radio televiziji Bugojno i onda sam naravno popričao gotovo sa svim mojim borcima, ono što kažu, malo na kafi i ono, svako će pobedi, niko nije bio tako depresivan da kada ja se plačim ili ne znam. Takav kickboks nema ovde kad uđe u crveni. Ja, nema filozofije. Nema filozofije. I to mi je zaista bilo eto, veliko zadovoljstvo. Da vidimo Hasana. Aha. Ovo, može. Ovo je sada bilo. Hasan ne treba dolaziti neku razminu sa, Sanjinom. I tu izlazi. Uvijek vuče deblji kraj, ruke su mu dole, glava je gore, tako da može lako zaluta taj prošeku što je zaluto. Treba malo više da se kreće da... Ali smo imali, Vado, manje nokauta nego u Hillsu, dobro, ima manje mečeva, ali eto, bio onaj jedan peškir. Pekim je dobio iz Breze takođe taj meč nokautom, ali uglavnom su se mečevi završavali do kraja, premda to naravno nikad nema pravila. Druga runda, poštovani gledaoci, meča u kategoriji do 81 kg. Hasan Kačević, Sanjin, Ali Kudžić, pretposlednji meč večeri, pre onog glavnog Branko Tadić, Sanjin i Mamović. Teško više početka ovaj Hasan. Thank you.
vidite tamo u uglu Hasana Kačevića, njihovog trenera Srđana Bašića. Jedne, borbu! I nastavljena ova druga runda. Dobro, ide druga runda. Ne da se Kačević. Tu je, naravno. Vidi se da je trenut po tijelu, vidim da je fit. Bilo je ovakvi moment večeras. Dobro se razla dobro. Da. Ovo publika voli. Naravno. Odmah se reaguje, naravno. Čim ima te vatre, aj ti si to volelo. Ti si bar bio pravi majster da se publika digne na noge. Jedan, reč od njih. Evo, kod mene je teška kategorija, onda je to... Sad se je moralo biti više na kao... Opet dobra jedna razmena. U finišu smo druge runde. Evo je, upravo tako. To što si rekao, dobro se razvijalo. Mislim također, Mado, pričali smo ono i privatno i kad smo pravili film o Ževadu Potrku, naravno, družeći se u životu. Ne uvek od borilačkih sportova, naravno, je bitno da imamo i tako te interesantne borce, njihove životne priče i da imamo i što više i showmena, ali tako, pa opet da neko bude ovakav, neko onakav, sve je to dobro, ali tako, gledano i sa medijske i tako te druge strane i zapravo mogu biti, ali tako, Ado, idealni filteri da se kasnije dobiju šampioni tvog gola. Sve ovo je idealni uslov, samo jedna stvar, mora imati cilj. Da bi došlo do tog nivoa, moraš imati akciju. Ja sad, ja ne znam, vidim dosta boraca, treniraju. Ali to je do jednog levela i onda stanu. Ja ne znam, je li to život, je li im to dosadi, ne znam. Da. Imaju mnogo lakši put nego ti kad si krenuo. Imaju mnogo lakši put, ali ja sam prvi meč imao 93. godine. Mislim. Zadnji meč sam imao prije dva mjeseca, 2021. A ja sam to očekivao onom za oproštaj. Tako da, jedino možda malo kod mene i kod Potrka, kod vi mlađih boraca, kad ih treniramo, ih puno očekujemo od njih. Možda zato što smo mi to, ne znam, nešto prošli. Pa dobro, to je bila kada ti poenta i uvek je kad smo, seća se kod tebe u teretani pričali za film koji smo napravili o Čevadu. To dva, desna, dva. Prošla je sad, strašno su prošla s Hasanom. Hasan može izdržati. Čust je borac. Dobar je. Ja sam inače sa Hasanom sedeo tamo, malo smo to pričali, bukvalno sat vremena pre početka ove manifestacije. Čust borac. Treća runda, pretposlednji meč večeri u Kugojnu. Evo ima i Hasan navijači i publika se ovako predele, neko za jednog, neko za drugog, i to je zanimljivo. Da vidimo šta se još može dogoditi u ovoj završnici, ovaj kategorija do 81 kg. Zanimljivo je posmatrati uvek i trenere iz uglova, tu je uvek savjeti galama. Pa tako je, ko se stavim. Ja, tako je. Svaka čast, Hasan, kao sad.
zaista. Trudno da spomenem Rečka Lilovića, trenera našeg stare Bohatju. On je tu najjači što se tiče. On boksa, on radi šado pored ringa. Dosta puta kamera snima njega kako on radi. Evo da vidimo ovu samu završnicu. Čekat ćemo sudijsku odluku. Ovdje suma sumaru. Dosta toga na strani Alikođića, ali zaista i Hasan se isprsio. Si možda malo očekivao veći atak, ali kod će li to ide u nekom od tvom očekivanju? Momak Hasan je zanadjen. Mislio sam, ima dosta šupljina na njegovom gardu, njegovoj radu. Mislio sam se to, a možda dosta može podnijeti. Može podnijeti zraca, dosta je biti zraca. Ali ja sam napomenuo gledalcima, kajte, proveo sam danas jedno vreme sa Bašićem, sa Kačevićem i sa tom ekipom iz kluba, malo popričali koji sa svima i eto. Dobro izlušao, nije se dao sve tri runde. Ja ću mu preneti, ja i čuće na televiziji da mu je veliki Adnan Rečović rekao svaka čast. Svaka čast, čvrst je, hrabar je, samo još malo. Nekako vidim i po njemu da je on sa ovim svim to što se dešavalo. On to voli, ne, on voli ovo, vidim da voli i da je u tome. Da je odluku sudija 3:0 pobednik. Plavi ugao, Sanjin Alikođić. Ovo je očekivano, četvrtke Sanjinu na jednoj očekivanoj pobedi, ali je večeras publika mogla da vidi jedno pravo. Kašić za Sesa, fenomenalan meč. Zabraćamo Mirza Izrezovića da nam se pridruži u ligu i neće se da ovog meča dodijeli diplome. Gospodine Izrezović, hvala velike što ste nam sjajni domaćini večeras. Diploma za pobjedu i za Hasana Kačevića, diplomu za učešće, zajednička fotografija. Evo Ado, pošto će Dževa doći za posljednji meč, hvala ti na ovom druženju za ova dva meča, na lepim informacijama. Ovo će Hasanu biti preneto i vidjet će u snimku šta si rekao i nadam se da će i na narednim turnirima No Limit Fighting Networka da mi praviš društvo sa tvojim observacijama. Pa ja se nadam i ne se nadam, nego 100% sam tu. Možda čak budete prenosili mene u ringu, pa vidjet ćemo.